Draga i poštovana publiko, želela bih da prvo iskažem svoju sreću veliku što sam ovde večeras na mestu gde je jedan od najvećih kompozitora i najvećih pijanista svih vremena nekada svirao. Mislim da je sam taj osjećaj dovoljan da čovek oseti nešto posebno i da bude baš onako zahvalan što je ovde večeras. Naravno da je ova ideja nešto potpuno izuzetno i ja se iskreno nadam da će ovo zaživeti i da će ovaj Franz Liszt festival zauzeti značajno mesto na evropskoj mapi festivala. Naravno, zahvaljujem se i svim mladim pijanistima koji večeras ovde iznose svoja viđenja i svoja tumačenja najpoznatijih dela Franza Lista. Želela bih da kažem da mi ovde večeras imamo i malu onako internacionalnu selekciju, imamo i gošću iz Makedonije, Ines Nedelkovsku, koja je nastupala ovde. Imamo divne mlade muzičare koji su na vrlo ličan način izneli svoje interpretacije, odnosno svoj lični doživljaj Franza Lista, što je meni posebno drago i što govori o tome da muzika Franza Lista nije samo virtuozna, već da je izrazito karakterna, što ćete naročito sad imati priliku da čujete u ovom sledećem bloku, gde ćemo čuti jedno od najzahtevnijih kompozicija Franza Lista, a to je čuvena sonata H-moll. I naravno čućemo za kraj i našeg sjajnog virtuoza koji je dobitnik nagrade, ja to moram da kažem, Art Link za najperspektivnijeg mladog muzičkog umetnika u protekloj godini, a to je pijanista Pavle Krstić. Možemo da kažemo da nam i on i mladi Dušan Sretović donose isto tako jedan internacionalni duh, s obzirom da obojica studiraju na prestižnim konzervatorijumima u Evropi, a to su u Beču i u Salzburgu, na Mozarteumu Pavle Krstić, tako da mi u stvari večeras imamo stvarno jedan pravi internacionalni duh i karakter ovog festivala. Ja bih da se zahvalim još jednom na pozivu gospodinu Robertu Čobanu da se pridružim organizaciji ovog festivala i da doprinesem njegovom nekom ustoličenju ovde u Zrenjaninu, u Juečkoj, u ovom divnom dvorcu. Možda to sve nije ni slučajno, s obzirom da sam ja jedan od studenata Akademije Franz Liszt u Budimpešti, ja sam tamo imala prilike da studiram nekoliko godina i sama sam izvodila dela Lista, to je bila i moja tema za magisterski rad, tako da me sve ovo još i dodatno onako ispunjava srećom, zadovoljstvom i onako jednim umetničkim posebnim, jednom satisfakcijom umetničkom. Ja vam želim prijatno veče, želim vam da čujete ova sledeća izvođenja, da uživate u H-moll sonati Lista i očekujem da sledeće godine na ovom mestu imamo ne samo jedan, već nekoliko dana i eto, to je toliko od mene. Hvala.